Druga je nedelja od početka školske godine, a i dalje traje nabavka knjiga. Prethodnih dana u Zavodu za udžbenike stvarale su se gužve, pa se tamo ovog jutra uputio naš Dražen Radulo. I upravo to proverava. Dražen, da li ima gužve od jutra? Dražen, reci nam informaciju iz prve ruke. Evo, kao što ste rekli, kolege, svaki put kada počne školska godina, uglavnom bude velika gužva ispred Zavoda za izdavanje udžbenika. Malo čas kada smo mi stigli, bilo je možda nekih desetak ljudi u redu, sada trenutno možda i manje. Do kada će trajati ove gužve, odgovorit će nam moja sagovnica, gospođa Jovičić. Gospođa Jovičić, evo, kada su počele gužve i kada otprilike, evo, po vašem iskustvu iz prethodnih godina, do kada traju one obično? Pa interesovanje za udžbenike je uvek jedno, dve, tri nedelje pred početak školske godine. Tad kreću da se kupuju udžbenici za osnovnu školu, pošto oni obično na kraju prethodne školske godine dobiju spiskove šta treba da se kupi, kakav je bio odabir nastavnika, tako da roditelji dolaze ranije i kupuju. E sad već je, pošto je krenula školska godina, evo smo već čitavu nedelju nastave je bilo, srednje škole su saznale šta treba, sad se pretežno kupuju udžbenici za srednju školu. Mi ovde specifično je da imamo, osim udžbenika za osnovnu i za srednje stručne škole, imamo sve udžbenike i na jezicima nacionalnih zajednica, tako da je kod nas uvek, kao što ste rekli, interesovanje uvek je veliko. Samo, eto, bitno je naglasiti kome, naša knjižara se nalazi u zgradi Matice, Matice Srpske 1, tako da to je jedina knjižara u gradu, ali radi nam online prodavni, tako da iz cele Vojvodine ljudi, mislim, ne samo iz cele Srbije, nam naručuju, tako da mi to trudimo se što pre da isporučimo udžbenike koji se naruče. Da li je upravo to online, mogućnost online kupovine dovela do toga da se smanje malo redovi kod vas? Znamo da je prethodnih godina ranije to bilo mnogo više. I koliko često ažurirate ovaj sajt? Da li je sve to, da kažem, redovno na dnevnom nivou ažurirano? Pa jeste, ja koliko sam upućena, nismo imali žalbi na tu temu, sigurno se ažurira sajt, pogotovo sada kad je veliko interesovanje, dnevno dobijemo preko 500 porudžbina online, to je sigurno uticalo na da bude smanjena kupovina u knjižarama, ali bez obzira, mi smo i dalje tu svaki dan od 8 do 20 i subotom, tako da bitno je naglasiti da naše knjižare udžbenike imaju celu godinu, nije sad samo ako slučajno se nešto izgubi ili naknadno profesor se odluči za neki udžbenik, uvek mogu da ili preko putem sajta ili da se dođe u knjižaru da se to kupi, zato što mi zaista celu godinu prodajemo naše udžbenike. Da li ste dobro snabdeveni udžbenicima? Da li možete koliko toliko da potpuno zadovoljite zahteve vaših kupaca? Pa naravno, mi smo uvek godinama, ranije dok smo bili jedini izdavač, smo imali takve kapacitete da smo snabdevali sve učenike iz celo tržište udžbenicima. Sad nam naravno nije problem. Mi smo naše udžbenike obezbedili na vreme, sve je odštampano, pošto je 4. i 8. u reformi, sve je odštampano na vreme, bilo je spremno za prodaju. Što se tiče srednje škola, mi trudili smo se ove godine da izdamo veći broj izdanja za te stručne škole koje do sad nisu bile. Naprimer, tu je bitno da naglasim za ekonomsku školu, recimo računovodstvo za prvi i za drugi razred imamo sada u prodaji po novom nastavnom planu i programu, što je bitno i učenicima i profesorima. Ili, mislim, još nekih naslova, sada ne oduzimam dragoceno vreme, za medicinsku školu takođe imamo fizike, za ove opšte obrazovne predmete, nove čitanke, fizike, geografija za treći gimnazije. Tako trudili smo se što je moguće više da novih izdanja ponudimo i sva su bila na vreme. Jedino šta je to, moram da naglasim, na mađarskom jeziku 4. i 8. razred, koji je takođe u reformi kao i na srpskom. 4. je u štampi, bit će bukvalno ovih dana. 8. još jedan naslov imamo u prodaji, 2 su u procesu odobrenja, tako da se nadamo da će to uskoro takođe biti. Znači, nema razloga za brigu, da se osvrnemo malo na cene. Kakve su cene, da li su došle povećanja cene ili su ostale iste kao prethodnih godina?
Pa zavod uvek je vodio računa o roditeljima i tako nadamo se, to nam je politika poslovanja. Ove godine smo čak snizili cene negde i do 30% za neke udžbenike, tako da eto, koliko smo mogli, izašli smo u susret roditeljima. Da ako će da kupe udžbenik, da eto to što povoljni. I cene radnih listova su takođe snižene, tako da naše cene inače nisu menjane, naviše već par godina, a evo ove godine smo odlučili da podržimo akcije da se tako pomogne roditeljima. Znači, neki su naslovi 30% sniženi. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i želimo vam da i dalje nastavite da radite ovako dobro. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledaoci, svi udžbenici koji su vam neophodni, možete ih kupiti ovde u Zavodu za izdavanje udžbenika. Takođe možete ih poručiti i online. Verovatno je to jedan od razloga što i nema toliko gužvi. Ima delimično, ali manje nego što smo to navikli nekih prethodnih godina. A čuli ste i da su cene ne samo ostale iste, nego su neke knjige čak i snižene. Studio. Važne informacije za sve roditelje koji imaju školarce. Hvala ti, Dražene, na ovim informacijama.